Pozdrav svima, u ovom videu vam pokazujem kako pripremam napitak za detoksikaciju organizma. U velikoj čaši pomešala sam toplu i hladnu vodu, tako da sam dobila mlaku vodu. Ovde dodajem dve kašike limunovog soka, zatim dve kašike organskog jabukovog sirćeta. Ovde imam jednu polovinu kašičice đumbira u prahu i jednu četvrtinu kašičice cimeta. Detoksikaciju organizma je dobro uraditi svaki put kada osetite potrebu za tim, kada osetite slabost, nedostatak energije. Inače, organizam ima prirodne mehanizme za borbu protiv toksina, ali dobro je ovaj proces ponekada ubrzati. Ovdje dodajem prstohvat čilija, inače u originalnom receptu ide kajenska paprika, ali nju nema. Svaka ljuta paprika je dobra i za mršavljenje. I na kraju dodajem kašičicu domaćeg organskog meda iz naše proizvodnje. Ovdje se baš nisam dobro snašla sa kašičicama. Dakle, to sve dobro pomešam. I moj napitak za detoksikaciju je spreman. Ovaj napitak ću piti narednih 10 dana. Uživam u ovom ukusu, zaista. Živeli! Ovdje sam navela sve sastojke. Lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal. Pozdrav!